Zbog pandemije koronavirusa umetnici su posebno ugroženi. Filmovi i serije se ne snimaju, pozorišta još ne rade, koncerti se ne održavaju. Samostalni umetnici u Srbiji su bez primanja. U uredbi vlade o rebalansu budžeta samostalnih umetnika i radnika u kulturi nema. O tome govorimo u narednim minutima. Putem Skype-a sa nama je glumica Vesna Stanković iz Udruženja dramskih umetnika Srbije. Sa nama je i Ivan Karl, gradski sekretar za kulturu u Beograda. Oboma, dobro jutro. Dobro jutro. Vesna, prvo ćemo sa vama. Glumci, reditelji, slikari, vajari, muzičari, igrači, dakle, samostalnih umetnika po ovim relevantnim podacima, kažu, u Srbiji ima 2373, a ima i onih koji posluju preko sobstvenih agencija u kojima su jedini zaposleni, plaćaju doprinose, dažbine državi kada imaju angažman. Da li bez pomoći države u ovom periodu samostalni umetnici imaju uopšte načina da zarade za život? Ako je pitanje upereno ka meni, onda ja mogu samo da kažem da nažalost nemaju. Ne postoji nikakva mogućnost da samostalni umetnik, posebno u ovom izvođačkom delu, može nešto da zaradi. E sad, možda neki pisac eventualno, neki slikar ako nešto u ovom trenutku nešto naslika, mada kada su ovakve situacije, ljudi najčešće kupuju brašno, kvasac, ulje i osnovne potrepštine, bojeći se naravno za egzistenciju i ne znajući šta će sutra biti, a sigurno neće kupovati neka umetnička dela. Treba reći sa druge strane da je većina članova Udruženja dramskih umetnika i tokom vanrednog stanja bila aktivna. Imali ste i online kontakt sa publikom, vaši filmovi i serije u kojima ste igrali su emitovane, čak su i pozorišta emitovale neke predstave. Koliko vi kao Udruženje dramskih umetnika možete da pomognete kolegama? Nažalost, naše su mogućnosti jako male. Ono što jeste paradoks u celoj ovoj situaciji je to da svakodnevno čujemo i sa različitih strana, molim vas, ostanite u kući, čitajte knjige, slušajte muziku, gledajte filmove, gledajte online predstave. A ko to radi? Pritom je to toliko beznačajno. Beznačajno mali broj, čuli smo ko je to, to je manje od 2400 ljudi koji su to, to je za budžet ništa, to je zaista ništa. A da budu tako preskočeni, malo smo povređeni, razočarani, zato što se od nas očekuje da stvaramo, da radimo, a zna se da sigurno do jeseni neće moći da radi ni jedno pozorište. Teško je da će biti uopšte moći organizovati nešto u zatvorenom, gotovo ništa. E sad nadamo se možda da će na nekim otvorenim prostorima možda opstati neka manifestacija gde će neko moći od muzičara da nastupi, gde će neko možda od glumaca moći da odigra predstavu. Ali i to je beznačajno. A plus, pošto to je zapravo pitanje koje bih ja želela da postavim vladi. A ovde u studiju je moj i kolega i prijatelj, tako da kažem, gradski sekretar, njemu mogu da postavim samo drugo pitanje. Zašto su ukinuta sredstva i ukinut konkurs koji je raspisan i koji je bio završen? Zato što to je jedan od načina kako mogu umetnici. To nisu samo glumci. Ja sad pričam u ime glumaca, ali ne želim da pomenem samo glumce. To kad kažu ljudi umetnici samostalni, oni samo zamišljaju to neki glumci, pa to je još neki bučni glumci koji su protiv vlasti. Pa znate koliko to ima pesnika, prevodilaca, igrača, koliko to ima kostimografa, scenografa. E to me sad zanima. Znači imamo dva pitanja. Jedno je zašto vlada ne želi da pomogne i prosto je isključila tu mogućnost, pritom je to beznačajna cifra, a druga stvar, zašto je taj novac preusmeren ili već šta je urađeno s tim novcem od konkursa za nešto gde bi sigurno samostalni umetnici mogli na neki način avansno da pripreme svoje dela pa negde na jesen da to plasiraju. Daćemo gospodinu Karlu i priliku sada da odgovore, ali da li ste pre toga imali razgovore sa ministrom kulture ili sa nekim koje je nadležno u Ministarstvu kulture, da li ste dobili neke odgovore? Apsolutno, dobili smo odgovore da ćemo biti podržani. I ja nemam nikakvu primetbu na odnos ministarstva prema udruženjima uopšte, ne pričam samo o udruženju dramskih. Zato što su oni nas podržali i oni su poslali zahtev vladi. A kad je bila nedavno sednica vlade, gotovo sve kategorije su namirene.
Osim tih bednih 2400, manje od 2400 umetnika. Pa to je takva nepravda da se mi onako osjećamo malo. Uvek, znamo mi da je uvek kultura na zadnjem mestu, gotovo u svakoj državi. I ne očekujemo, mi smo jako siromašni, ne očekujemo mi Bog zna šta. Ali eto da dobijemo, da se razumemo, ja sam zaposlena u Jugoslovenskom dramskom pozorištu i ja ovo ne pričam u svoje ime, ja pričam u ime svojih kolega, samohranih roditelja, kolega koji dvoje njih rade kao glumci sa decom. Mislim, razne su situacije gde ima bolesnih ljudi, gde im je to jedini izvor prihoda. On ako ne odsvira nešto, ne odigra, ne iskomponuje, on nema mogućnosti da zaradi. Ako su frizeri, ako je manikirka moja mogla da dobije mogućnost da ima 30.000 dinara, a sigurno, evo, ja mogu bez manikira, ali ja ne mogu bez knjige. Mislim, zaista ne mogu. I većina ljudi koji su obrazovani, koji su željni te unutrašnje hrane, ne mogu bez nekog kulturnog sadržaja. E, zato smo pomalo kivni na to i poraženi, onako potpuno poraženi. Šta imamo? Imamo samo Skupštinu grada koja je navodno pomogla samostalnim umetnicima, što nije tačno. Ima 309 ljudi koji su imali ugovore po pozorištima i po bibliotekama, po nekim ustanovama, to je samo 309. Koliko je to u odnosu na sve ostalo? Ja podržavam, zahvaljujem se. Svaka lokalna samouprava ima pravo i potrebu i hvala na tome da podrži neke, meni je žao što nisu podržavali držali sve samostalne umetnike iz Beograda, nego samo tih 309. Međutim, šta je sa ostalima? Vreme je da saznamo i odgovor od gospodina Karla. Vama najlepše hvala na uključenju. Vesna Stanković je govorila u ime Udruženja dramskih umetnika Srbije. Gospodine Karlo, vi kao gradski sekretar za kulturu, čuli ste i pitanje. Oni imaju utisak da su zanemareni i preskočeni u ovoj podeli. Pominju se oko 300 honorara sa stvari koje su angažovani, ali sa ostalim samostalnim umetnicima je pitanje spor. Ja razumem i ljudsku i emotivnu reakciju koleginice i mnogo je pitanja postavljeno, ali treba biti realan, niko neće biti ni zaboravljen, ni izopšten, može tako da se kaže. Prvo, konkursa nema zato što nije bilo uslova za njegovo održavanje i njegovo sprovođenje, a i dobar deo godine je izgubljen za realizaciju nekih programa koji bi na tom konkursu bili podržani. A kada bi mogli da budu? Vratit ću se na to. Drugo, grad Beograd je juče na račune svojih ustanova uplatio sredstva za honorare za mart, za one naše kolege koji su radno angažovani u našim ustanovama, a nemaju stalno zaposlenje ili nisu u penziji. To je ovih 300 ljudi o kojima smo govorili. 300 i nešto ljudi koji će biti plaćeni za mart, ubrzo za april i za maj. Tako da ćemo mi pokriti 3 meseca vanrednog stanja, tokom koga naše ustanove, gde nisu naši samo stalno zaposleni kao što je koleginica, nego i ustanove gde su honorarci koji nemaju stalno zaposlenje, a koji nisu imali programske aktivnosti, ti ljudi će dobiti 3 puta po 30.000, odnosno po 90.000 dinara neto za kolege i koleginice koji nemaju stalno zaposlenje. Novac za te isplate je došao iz sredstava koje su bila planirana za konkurs. I s te strane... Dakle, tu su preusmerena, to je odgovor na jedno pitanje. Preusmereno su da jedan broj ljudi koji nema stalno zaposlenje dobije određena primanja tokom trajanja vanrednog stanja dok naše ustanove programski ne mogu da rade. A šta je sa onima? Što se tiče Republike, pazite, Beograd pomaže maksimalno što može. Ali pitanje koje je pokrenula koleginica, teritorijalno nadilazi grad Beograd, ali upravo je i grad Beograd, ne samo što je ovo juče uradio, nego je i uticao i na neki način koordinirao i razgovarao i sa vladom Republike Srbije i sa Ministarstvom kulture. Postoji spisak malo više nego što je Vesna pomenula od nekih 2700 samostalnih umetnika u Srbiji. To je na osnovu evidencije 34 reprezentativna udruženja koje priznaje Ministarstvo kulture. Upravo je naš sekretarijat pomogao u sređivanju tog spiska i ja, koliko sam obavešten, vlada će takođe po ugledu na Beograd, odnosno po istom iznosu, te ljude tokom ovog perioda isplatiti. Mislim da će iznos biti isti, 3 puta po 30.000 ili jednokratno 90.000. Od tih 2700 kolega i koleginica, nekih 2100 živi i radi na teritoriji Beograda, ali nisu onih 300 koji su na našem spisku, koji su vezani za naše ustanove, a ostali su u Novom Sadu, Nišu i drugim delovima Srbije. Tu su sva udruženja poput udruženja književnika, prevodilaca, muzičkih umetnika, kompozitora, likovnih umetnika i da ne nabrajam dalje. Konkursa koji nije bio mogao u stvari da se sprovede do kraja zbog vanrednog stanja, šta će biti onda sa tim ostatkom?
sa ljudima koji nisu dobili nikakav, neće dobiti nikakav vid pomoći za sada? Da li pa, pazite, ja mislim da ćemo, kada se sve sabere, kada se sabere grad Beograd, koji to upravo radi, i Republika koja će to vrlo brzo da uradi, ja mislim da će najveći broj samostalnih umetnika biti, ili gotovo svi, biti zbrinuti za ovaj period vanrednog stanja. Posle ćemo vidjeti kako će se i kojim će se brzinom sve vraćati u redovne tokove. Imajte u vidu da su mnoge manifestacije širom sveta i mnogi projekti otkazani. Pomenuli ste i filmove i serije, mnogo toga je prestalo da se snima. Neke serije će uskoro, koliko sam obavešten, početi da se snimaju. A tu su evo, ali, kostimografi, scenografi. Tako je, ali treba sačekati da se stvari polako vrate u normalu, pa da vidimo. Dobar deo naših manifestacija je otkazan, neke ćemo pokušati da držimo, neke nećemo uspjeti. Konkurs će sledeće godine biti održan u punom kapacitetu, možda i sa većim budžetom. Tako da, s te strane, zaista se trudimo da niko ne bude zaboravljen i da zaista u ovoj situaciji, koja nije ni malo laka, ne samo za kulturu, nego za čitavo društvo, a kultura je samo jedan od segmenta tog društva, da zaista da brinemo svima. Veći budžet za kulturu želja ili realno možemo da očekujemo? Veći budžet za kulturu, pazite, to nije pitanje za mene, to je pitanje i za vladu Republike Srbije. Ja verujem da će vlada doneti dobru odluku, ali veći budžet za kulturu nije separatna stvar u odnosu na budžet cele zemlje. I vidjet ćemo kako će izgledati budžet za sledeću godinu i kakav će biti rebalans do kraja godine, ali prosto moramo da budemo svesni okolnosti u kojima se nalazimo, kako se budu stvari odvijele, kako se budu stvari vraćale u normalu, pretpostavljajući i ta davanja da se vraćaju u normalu. Ali ne treba biti strog ni prema svom gradu, ni prema svoj državi. Treba sačekati da se stvari završe, pa onda suditi. A ovako, ja razumem neke emotivne reakcije. Ljudi imaju egzistencijalnih problema, naravno, i bit će potrebno vreme da se vratimo, uslovno rečeno, normalne tokove. Po vama, šta može u ovakvoj situaciji da olakše egzistenciju samostalnih umetnika u Srbiji? Po ovoj situaciji, ovo što rade grad i Republika i pokrajina. Znači, na taj način ćemo pokriti jedan period od nekih 3 meseca, a posle ćemo vidjeti u kojoj meri će se vraćati aktivnosti, oživljavati kulturne aktivnosti i naravno da će svi moći početi da, naravno, da rade. Ali da će sad to da se reši kao što je, recimo, imate nedelju kad ništa ne radi, pa ponedeljak počne da radi samo preko noći, to je nemoguće. Treba će vremena, koje nije naravno veliko, koleginica je pominjala i pozorišta, treba će neko vreme da se stvari vrate u normalu i da krenu i izložbe, i koncerti, i pozorišta i sve ostalo, ali kako čitavom svetu, kako svim segmentima društva, tako i nama. Ne možemo... Kada bismo mogli da napravimo novi presek po vašoj proceni i da razgovaramo ponovo na ovu temu? Što se tiče aktivnosti naših ustanova ili kulturne ili kulturnih manifestacija, ja cenim da ćemo maj i jun provesti u nekoj vrsti prelaznog perioda. Tokom leta će sigurno biti određenih manifestacija. Lepo je vreme i pogoda da se ljudi okupljaju na otvorenom. Pokušat ćemo da obezbedimo i da utičemo na to da dođe do susreta naših pozorišnih ansambala i publike. Redovna pozorišna sezona treba da krene od oktobra. Mi ćemo u septembru održati i jedan od festivala koji je bio otkazan zbog vanrednog stanja, to je Martovski festival. Bitev ćemo malo pomeriti, kasnije slede, ukoliko sve bude kako treba, i Sajam knjiga, i Bemus, i Oktobarski salon, i Jazz festival. Tako da cenim da ćemo u drugoj polovini godine stvari imati pod kontrolom i u normali. Kad kažem pod kontrolom, mislim na pandemiju i na koronu. A kad to bude pod kontrolom, onda će ostalo sve ići u redu. Verujem da ćemo se vidjeti i pre tada, gospodine Karl. Hvala vam najljepše na vremenu koji ste posvetili gledacima RTS. Hvala i Vesni Stanković u ime udruženja Dramski.